Mogime pitaju, gde ti je bogatstvo? Nek su živi zdravi Gagi Band. To su mi izdravi. Nek su živi zdravi i nek. Nek imaju samo zdravlje, ne para. Nek imaju zdravlja i savesti. To su mi uzeli. Ajde, peva. Mnogi me pitaju, gde ti je bogatstvo? Ali ja ne znam šta da im kažem. Zašto zdravlje parama ne može da se kupi? I Bog je dao, Bog može sve da uzme. Od ove bolesti ne mogu da se izlečim. To što je Bog dopustio, mora to da bude. Od zdravlja ima li nečeg bolje? Parama se zdravlje, da ti nikad ne kuhuje. Od ove bolesti ne mogu, Gagi, da se izlečim. To što je Bog dopustio, to mora da bude. Alo zdravlja, nema ničeg bolje, Boga čovjek nikad ne treba da budeš. Evo sve bacam, sve svoje bogatstvo, hoću da imam ljudi jedno bolje zdravlje. Zašto sa bolovima svaki dan ja da patim, i Bog je uzo, Bog može sve da vrati. Od ove bolesti ne mogu da se izlečim. To što je Bog dopustio, mora to da bude. Od zdravlja ima li nečeg bolje? Boga čovjek nikad ne treba da budeš. Od ove bolesti ne mogu da se izlečim, to što je Bog dopustio, to mora da bude. Od zdravlja nema ničeg bolje, Boga čovjek nikad ne treba da budeš. Boga čovjek nikad ne treba. Ovo je sa ste. Bravo. Može još nešto? Može u tom smislu. Ajde. Od ramka. Dobro, me peru srpski, ali ne srpski. Srpski je neke, vojka. Vojka. Znaš ono u bogatstvu i obe? Od ovog Saše. U bogatstvu i obe. Ajde, pusti me. Ovo je sam njo čuo, ne znači. Pivo. Sumorno jutro! Ne bolje. Čemu? Da? Može od Adila? Da. Ne mogu bez tebe ja. Ne, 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 neću od Adila. Da. Propo je. Od danas je propo. Tukli se. Dobro. Ne, ne volim. Neku dvojku. Ne volim to. Neku dvojku.